Naš gost danas bio je psihoterapeut Milan Damjanac. U prvom delu emisije pričali smo o moralu naše političke klase i o nekim izjavama i pojavama koje je donela aktuelna izborna kampanja. Pričali smo o generalno stanju u društvu, o kockarskoj epidemiji koja vlada ovim društvom, o vrednostima koje se danas promovišu kroz muzičku kulturu i neke druge vidove masovne kulture. I naš gost je izuzetno obrazovan čovjek, što ćete imati priliku da vidite i sami, što ste već imali priliku da vidite kada je prvi put gostovao u našoj emisiji. Nastavljamo da radimo. Hvala vam na podršci koju pružate našem kanalu. Sada Milan Damjanac. Poštovani gospodine Damjanac, dobar dan. Hvala vam što ste prihvatili još jednom da budete gost u našoj emisiji. Trenutno najaktuelnija jedna politička, ajde da kažemo, afera koja ima veze i sa vašom profesijom. Izašao je jedan privatni snimak opozicionog kandidata za gradonačelnika Beograda. I sada da ne bi ispalo da mi nešto napadamo previše opoziciju, on je čovjek deo političke klase, toga sigurno imaju u vlasti. Šta nam to govori o našim političarima, o našoj političkoj klasi, mogu li ljudi koji su očigledno uživaoci narkotika i koji koriste usluge, ajde kažemo, prostitucije, da li ti ljudi mogu da odgovorno obavljaju javne funkcije? Prvo, hvala opet na pozivu, a drugo, to vreme gde smo mogli da govorimo o javnom moralu i o nekoj priči, nekakvim vrednostima je, nažalost, davno prošlo. To vreme velike politike je takođe davno prošlo. Ovo je vreme postmoderne politike. Znači, imaš neko ko ima nominalno jedan stav, a radi nešto sasvim suprotno. Tako i sad ti je onako vreme gde sve može da prođe. Tako da nema nekog sistema vrednosti, nema nekih opštih merila, nema nekih opštih načela. Zbog ovoga se negde daje ostavka. Bilo da si opozicija ili pozicija kod nas, možeš da ubiješ čoveka i da ostaneš ministar, možeš da ubiješ čoveka, se kandiduješ za ministra, okreni i obrni. Nema nikakvog morala, nema ni demokratije, sve je simulacija, ali nekako to je normalno. Znaš, u vremenu postmoderne, koja je sa sobom donela popunu relativizaciju svega, u sve dobre strane koje je donela, došli smo dotle da politička klasa zapravo je svoj moral prebacila na narod. To ja stalno pričam. Tako da ono što recimo imaš u filozofiji utilitaristički moral, moral, ajde usno rečeno, svrhi i koristi, jel? I ti tako moraš da razmišljaš kad si političar, to je prešlo nekako na ceo narod. Tako da faktički narod je počeo se ponašati isto kao politička klasa. Tako da čak i običan čovjek iz naroda, pogotovo koji živi u velikom gradu, neće iz ovoga da vidi ništa ozbiljno i opasno, niti problematično, jer zapravo onaj ko te reprezentuje zapravo više ne mora da ima bilo kakvu vrstu vrednosti, apsolutno nikakvu. Pritom to čak da li koristi usluge ovoga ili onoga, to je čak i najmanji problem. Ali je nelegalno, veći problem generalno. Jasno mi je da je nelegalno, nego je veći problem tu što mi više uopšte nemamo ni priču o legalitetu. Znači, ti uopšte imaš ni priču o tome. To je sad ovde, znaš, dobar dan, da kažeš, ja sam prevario državu, ja sam učario porez, ja sam uradio ovo nelegalno, ono. I to je toliko sišlo u narod da zapravo svi pričaju o tome kao nečemu najnormalnijem. I ti zapravo nikad ne poistovećuješ narod i državu, pa kao ti kradeš zapravo ovog drugog bližnjega svoga, što se kaže, iz susednog stana. Ali imamo, evo, recimo, situaciju u Francuskoj gde supruga predsednika Republike Emanuela Makrona rekla je, mi smo se upoznali kad je on imao 15 godina, a ja 40. Moraju li neke granice da postoje? To je sad... Kad je javni moral u pitanju? Ne, ja se slažem da moraju. Ja samo mislim da zato što ih nema, to takođe je jedan od razloga zašto imaš ovoliki uspon mentalnih problema. Jer ti kad nemaš bilo kakvu vrstu, znaš, opštih vrednosti, opštih vrednostnih načela, ti si postavljen sam sebi. Pritom je to do neka laž, ta priča o tome kako ne postoje moralna načela. Ona postoje, samo se svodi na profit. I sad sve što donosi profit, to su moralna načela. I što znaš, neko će ti reći, ja radim to i to, ovo i ovo, imam novca, pa sad je sve to što ja radim popuno u redu, jer ja to radim. Tako da pare postanu opravdanje za sve. Tako da ono što su ti recimo bile, to je samo pričam, tradicionalne religije, znaš, pa imaš ono zajedno. Recimo, ljudi ne razumeju zašto je, apropo priča o javnom moralu, koja je ključna razlika među recimo istočanskih religija i recimo hrišćanstva, islama itd. U tome što recimo u tim religijama postoje dve glavne opaske koje su različite. Recimo, u istočanskim religijama ako je tebi dobro, znači ako ti recimo, ne znam, meditiraš, radiš na sebi i tada izuzdišaš se, drugi ljudi nisu toliko važni. Svako u principu odgovora za sebe.
I u tom smislu, ako je tebi dobro, ti si onda moralno ispravan čovjek. Znaš, ako ti nekako radiš na sebi, ti nećeš biti zao, i što se više obrazuješ, ti ćeš nekako biti bolji. A recimo u hrišćanstvu i islamu, što se više obrazuješ, što više radiš na sebi i što si srećniji, to nisi nužno bolji, nego možeš da budeš u gori. Zato recimo u hrišćanstvu imaš toliko insistiranja na liturgijskoj zajednici. Što znači, ako nisi dobar za drugoga, to što si ti dobar za sebe te ne čini dobrim čovjekom. To je pod jedan. A pod dva, glavna razlika je u tome što u hrišćanstvu imaš recimo tu priču da čovjek kada je obrazovan i kada radi na sebi, on uopšte ne mora biti bolji. On može svoje zlo da obrazuje. I zbog toga moraš uvijek da postoji neki pritisak opštih vrednosti koji stoji iznad. I ti to danas nemaš. Jer kad nemaš, usno rečeno, tu priču koja je bila u tradicijom i religijama, a nemaš ni visoku kulturu koja je to trebalo da zameni, znači umetnost, filozofija, nauka, to nemaš, kad si ti posljednji put video na medijima, bilo kako priča o nauci, o bilo čemu, nego imaš budalaštine. Znači, znaš, ono, numerologije pa nadalje. I te budalaštine služe ti održe tu ideju, nemoj da se obrazuješ, veruj da sve znaš, znaš što ti je ono, kognitivne disonance, pa, znaš, ja se znam. I ono što je najbitnije, prave ti takozvani sveštenički nivo. Pa ono što su nekad bili sveštenici, sad su ti ovi bogati uspešni koji se pojavljaju, koji ti govore ti si kriv što nisi uspeo. I onda naravno u tom sistemu ti jedino misliš o tome što ja nisam tamo, nego sam ovde. I onda kad neko, znaš, uzme nelegalnu drogu, neku prostituciju, ti ne razmišljaš o tome da je to problematično. Mislim, razmišljaš, ali mali broj. Većina misli ja što nisam ja. Zanimljivo je da to što ste rekli, u određenoj meri se poklapa sa onim što je rekao Čedomir Jovanović u jednom intervju koji je bio dosta zapažen na društvenim mrežama, gde on rekao, pa svi se mi pravimo da se ne drogiramo, svi se pravimo kao da ne varamo partnera, kao celo društvo je u stvari takvo. E sad, jedna stvar je javni moral, druga stvar je šta privatno ljudi rade, da se slažete. Da ne može baš to se normalizuje na nivou da naši politički predstavnici otvoreno rade i zagovaraju te stvari, oni bi morali drugačije... Makar javno se ponašaju. Slažem se, ali to zadire u jednu mnogo dublju temu, a to je što smo mi počeli da verujemo, to ti je ono što ide sa hiperindividualizmom. Znaš, čovjek je individua i čovjek je takav kakav je. Prilike društva mu tu samo smeta. Znaš, ti kad nemaš pritisak društva, kad nemaš neke vrednosti opšte koje ti interiorizuješ, ti si de facto životinja. Mogu da pričaš šta hoće, jer i moje kolege, ti si životinja. I ti kao takav, kada izađeš u javni ono, setting ili bilo što što ima veze sa javnošću, ti se i ponašaš kao zver. Ti se ne ponašaš kao osoba koja brine onoj drugoj osobi. I onda su ti puni mediji ti priča o tome gde je sistem vrednosti, gde je empatija, gde je briga za druga, pa se ljudi uči. Ja to samo govorim, kaže, kako ljudi toliko postaju narcisi? Pa ljudi ne postaju narcisi. Ljudi ostaju narcisi. Znači, ti kad si mali, logično da brineš o sebi. To što ti nemaš opšti vrednosti sistem koji će da te utera u neku vrstu socijalnog konteksta gde ti možeš da brineš i o drugima, to je problem. Nego ovde je stvar što iz jednog viktorijanskog morala, znači ako svi smo dobri hrišćani i radimo sve što treba, onda uveče trčimo u bordel, smo došli do svi idemo u bordel, pa to je tako normalno. To je malo podsjećena priča jednog mog rođaka koji govori kako u njegovom društvu koji god prevari ženu, mora da govori svima da svi varaju ženu, jer ako svi ne prevare ženu, on se osjeća loše. Ovako, znaš, moraju svi da varaju žene, tako da ta priča o tome da svi to rade, ne rade to svi. Ljudi su ono što i mediji plasiraju. 90% ljudi samo ponavlja ono što vidi u medijima. Ljudi se obrazuju po te medija. Tako da ti, ako si politički predstavnik i ti ako plasiraš to da si ti, recimo, pa popuno bez ikakve kontrole nad sobom, znači da se ti ponašaš, jedno je da ti je rekreativno da se što radiš, drugo je da ti to dovedeš do nivoa da to je jedna javna stvar koja je sasvim prihvaćena, sasvim u redu i ti se ponašaš bez ikakvog moralnog kompasa, to je recimo kod nas imaš, znaš, isti ljudi su pet različitih stranaka, pređeš u jednu, drugu, petu, popuno različitih ideologija, jedno je da se ti promeniš, kao ti promeniš svoje političke svetonazore, to se dešava naravno. Ali ovo nije to, ovo je bukvalno ideš tamo dečar. I to se sve zna. Možda se pet puta promenio čovjek. Možda. Pre će biti da se kesa promenila pet puta gde je. Ali vidiš, taj moment gde se javno govori o tim stvarima je problematičan. Jer onda zapravo ono što ti javno govoriš je, e, ja sam nemoralan, ja idem samo za profitom, ali i vi ste takvi. Nemojte da se lažete, svi smo mi takvi. A u stvari, mi smo takvi jer si ti takav. Mi gledamo tebe. Riba smrdi od glave. Ali zanimljivo za ovog čoveka kojeg smo pomenuli u prvom pitanju, odnosno o kojem smo pričali, on je išao na te proteste gde se nešto zalagao za drugačije društvo, jer zadruga nas truje i slično, a vi imate slučaj da on sam čovek gori od zadruge.
privatno. Je li to malo licemerno? Ja ne znam da ima na našoj političkoj eliti bilo čega što nije licemerje, nažalost. To taj moment da ti uopšte popuno je odvojeno. Evo, recimo, to ti imaš u filozofiji, to je baš dobar primjer. Znači, u staroj Grčkoj je bilo ti ne možeš da zagovaraš ono što ne živiš. Onda je prešao na akademsku filozofiju, ti možeš da zagovaraš bilo šta, to šta ti radiš u privatno vreme, to nema nikakve veze. Pa pitanje je koliko to ima smisla. I onda ti imaš danas isto taj problem koji sad ušao na političku klasu, gde oni svi su nominalno protiv bilo čega što im omogućava da se domognu pozicija moći. Bilo da su iz opozicije pa žele moć, bilo da su iz vlasti pa žele da zadrže. I jedni i drugi koriste moral kao pokrivalicu. Ja se uvek zeznam kako je zapravo oni stari filmovi Woody Allena iz 70-ih ima onaj Play It Again Sam, onaj moment kad on zove na večeru ženu svog najboljeg prijatelja i pravi onako sveće, pa romantična večera i kaže on, pa ne radi me ništa loše, krajnje linije, nije ovo nikakav loš moment, ništa je ovde ne planiram, a zamišlja se vreme u glavi, fantazira kako će on imati seks na tom kauču. I onda jedan put se fantaziranje pretvori u to da mu ono opali šamar i kaže, kako ti nije sramota, pa ja sam žena tvog druga. I izađe napolje i onda onako fantazira i kaže, ali kad bolje razmislim, ja sam dobar čovjek i moral, ne bi trebalo da je zovem. Da. I to prilike je dobar primjer u što se moral pretvorio. Moral ti samo maska za to što je tebi u datom trenutku u interesu i to se prelilo na političku klasu. Tako da, to kad vidiš, proteste protiv ovog glavno 90% ljudi koji vode užas. To malo ničejanska filozofija što sad govori. Jeste ničejanska i u praksi, nažalost, se potvrđuje. Ja sam veliki pobornik te... ajde, uslovno rečeno, Hobsove priče o tome da ti treba društvo te drži pod kontrolom. Ja mislim da ljudi nisu ni svesni koliko te društvene vrednosti drže pod kontrolom jer ih ti pounutriš. Ti ako ih adekvatno pounutriš, ti ćeš u 90% situacija biti dobar čovjek. Imaš recimo super ego, je li tako? Jeste. Znači, ti dobijaš faktički moral zajednice. Ali ti ako to ne pounutriš, ja ne znam zašto ljudi misle da si vi rađivo kao empatična divna stvorenja. Znaš, mi smo ono što okolnosti naprave od nas, ali one okolnosti u detinjstvu. Kasnije to samo ponavljamo. To imaš recimo kod Frankla u onoj knjizi o logoru, gde on govori u najgorim situacijama imao se ljude koji se ponašali kao ljudi i kao neljudi. Znači, neljudi su neljudi i u dobrim i u lošim situacijama ljudi su ljudi. I u dobrim i u lošim situacijama, ali tebi prosto kad se društvo kvari, to ja stalno govorim gde god da gostujem, kad se društvo kvari, to ne utiče recimo toliko na tebe i mene. Znači, ajde, ti smo odrasli u nekom drugačijem društvu koji isto imala svoje probleme, ali imalo neku vrstu socijalne kohezije, imalo neku vrstu opštih vrednosti. Ali ovi klinci koji sad odrastaju, veliko je pitanje šta će biti za 20 godina kad oni odrastu. Znaš, u društvu gde oni od starta vide da se ne isplati biti korektan, dobar, empatičan. Znaš, empatija ti smeta. Briga o drugome ti smeta, jer ti hoćeš profit. A zvanično te sve to zove, pa to je jedna postmoderna, tu kao nema nikakvih vrednosti, i ima, vrednost je profit. I sad jedno je to kad ti recimo odrasteš u društvu gde ti recimo super ego možda bio i prejak, pa onda, znaš, previše si onako u stidu, pa šta će ljudi da kažu, pa moram da budem dobar čovjek. Tu su neka ultrakonzervativna društva. Jeste, i onda ti sad recimo radiš na tome, to malo spustiš da im mogu malo da prodišeš. I to recimo može da znači meni i tebi. Ali zamisli šta će to njima da uradi, koji nisu ni krenuli iz te pozicije, koji nemaju stida. Šta to vidim recimo na, upošto edukujem buduće terapeuti, recimo vidim kako dolaze sa fakulteta novi studenti na edukaciju, i baš se vidi ta recimo razlika koja je zapravo vrednostna, generacijska, gde one starije generacije, ne mislim nužno starije po godinama, samo ono, u drugo vreme upisivali fakultete, srednje škole i tako dalje, oni recimo imaju taj visok stid, znači njima je glupo da pitaju, da kažu nešto, da ispričaju nešto lično, boje se šta će ko da misli o njima, a ovi mlađi popuna kontra. Što meni ne smeta, meni samo zabavlja, jer vidim da jedni drugi nerviraju. Znači, gde ti sad vidiš, recimo, kad otvoriš društvene mreže, da ljudi, recimo, od toga da nisu ništa delili, sad, recimo, dele sve privatne stvari, jako rado, na svojim statusima, na svojim... I to je pitanje na šta će to društvo da izađe, jer onda oni, recimo, ove stvari, gde neko sad, ne znam, naš, javno radi šta god hoće da radi, uopšte ne vide kao problem. Znači, oni to vide kao jednu vrstu iskrenosti i otvorenosti. Sad oni nešto više znaju o tom čovjeku. Sad, izašlo je, baš danas sam vidio, nije danas izašlo neko, da li istraživanje su dokumenta koja dokazuju kako je CIA stvorila hip-hop kulturu i namerno ubacila određene narative da bi ne znam koji deo društva, u ne znam tačno kojoj zemlji, nisam imao vremena previše čitam pošto je bilo danas pre emisije, uglavnom da su oni učestvovali u tome, sad poznato je istorijski da su učestvovali i u rock'n'rollu i u džezu i tako dalje. E sad, mi imamo činjenicu da mi u Srbiji imamo
zaista poplavu jedne muzike koja promoviše najgore moguće vrednosti. Znači sad kad biste uzeli najgore moguće vrednosti, to je sve u tim pesmama i one su savršeno jednostavne. Otprilike dilujem kokain, imam najskuplja kola, oko mene su prostitutke i to je to. Te pesme bukvalno vladaju danas našim muzičkim tržištem, to sluša naša omladina. Na što će to izaći ako oni 10 ili 20 godina budu slušali te stvari? Jer neko priča o turbo folku u 90-im, to nije isto. To su drugi tekstu, to su najčešće ljubavni tekstovi, ponekad o alkoholu. Ovo je potpuno druga priča. A znaš šta, to ti uvijek oslikava kulturu u kojoj živiš. Znaš ono kad kažu na televiziji slušajmo nauku, to je fantastično, a niko nikad ništa naučio nije pomenuo na televiziji. Što ti recimo kad dobiš da čitaš naučne radove, ti tamo recimo možeš da vidiš dokazanu vezu između velike upotrebe pornografije, recimo i gomile problema. Imaš recimo dokazanu vezu između promocije preko muzike pesma, to psihoanaliza. Psihoanalizu su napisali knjige o tome, recimo, samo oni, ajde ne govorimo o drugima. I uopšte recimo ta priča kako ti zapravo promocijom nekih vrednosti kroz popularnu kulturu, ti zapravo uništavaš empatiju, o tome se pisalo 30 godina. I ti to sad ne smeš da pomeneš, jer ako pomeneš, onda ti rušiš ljudska prava, ugrožavaš ljudima slobodu da rade šta hoće, znaš, ugrožavaš prava, ne znam ja koga, da li ovih, da li onih, a onda dolaziš do one vrlo važne stvari, a to je, pa je li tvoje pravo da bude životinja? Pošto ako je tvoje pravo da bude životinja, onda šta će ti ljudsko društvo? Što je to ona Aristotelova lepa priča o tome, ili si bog, ili si životinja, ako si va ljudsko društvo? Tako da ovo što se promoviše se, se od toga zarađuje. Ljudi stalno misle to nekakva zavera, iako by the way jeste bila, to kad je Cija radila, to jeste bila zavera, i imala je veze. Kad kažem, ti kad imaš glupo društvo, odnosno neobrazovana pojedinca, on prvo misli da je poseban, drugo udaljen je od drugih i treći ne može se pobuni. To se zove atomizacija društva, to se radi 50 godina. Ali ovo je nešto drugo. Ovde se ljudi zapravo uguraju u to, idi, ponašaj se kao kreten, zapravo padaj što dublje u psihološke probleme, jer ti kad to radiš, a niko nije savršen i niko nije ovde bogotac i niko nije živeo život bez svih tih stvari, ali ti u jednom trenutku shvatiš da te to vuče pravu provaliju. A oni kad to promoviš, oni od tebe prave nesrećnog čoveka koji onda to patologizuje. Ali to je čovek koji se neće pobuniti protiv recimo njihovih trupa na Kosovu i Metohiji za 20 godina ili za 30, jer će biti fokusiran potpuno na sebe, juriće svoj rep, na sopstvena zadovoljstva. Oni tako ubijaju neki ideološki nacionalni impuls naše nacije, naš. To je samo odbrambeni mehanizam u suštini. Znači, da li je to neka vrsta ideološke, kulturne subverzije? Jeste, ali to se radi, pazi, svuda ti recimo imaš one, ne znam koliko si uspio da ispratiš, ali kad pogledaš recimo ankete u američkom društvu, šta ljudi komentarišu na ulicu, oni ne znaju da kažu gde je koja država, i ne znam, ti saberu dva broja. Što ti znači, imaš zemlju koja ti nominalno vlada svetom, uslovno rečeno, znači koja je glavna, koja ti promoviše nekakve vrednosti, a njihovo stanovništvo, njihovo školstvo, njihovo obrazovanje, njihovo zdravstvo je na nuli i namerno je na nuli, jer ti kad imaš društvo koje je na nuli, to društvo nije oko čega ne može se buni. Onda se pitaš pa ko je onda taj ko upravlja, pa onda to nije narod, onda je to klasa i to imaš sad svuda. Tako da to što se radi u Srbiji i svim ostalim zemljama je i zbog toga, ali i zbog toga što ti time ubiješ bilo kakvu impuls za kolektivom. Jer ti znaš, kad uništiš bilo koji kolektiv, ti više se ni oko čega ne buniš, što nije dozvoljeno. I tu imaš onaj vrlo važni pojam koji se vrti svuda, a to je autentičnost. Budi autentičan. A šta znači biti autentičan? Pa promoviš i vrednosti ove kulture. A šta su vrednosti ove kulture? Radi na sebi, ima i puno para, beže toksičnih ljudi, udaraj granice ljudima, znaš, on umire ti žena u noći, kaže, pomozi, zove doktora, ti kaže, ja u ovom trenutku morati postaviti granicu. I se spava ustem u sedam, tako da umri. Znaš, i taj, koliko to daleko je toksično, toksično je to veza, nije i dobro, znaš, moraš samo da šutneš. I taj moment kako se otišao u krajnost iz priče da naravno ti trebaju granice, da naravno treba da obezbediš tebe kao individu, do ove hiperindividualizacije je fantastično. I onda ti vidiš kroz te muzike, kroz pesme šta se recimo suflira je ti si jaka, ti si jak, tebi ne treba niko, ti menjaš partnere, ti živiš kao kreten i onda kad ti ljudi budu nesrećni sa 20+, onda oni kad dođu šta društvo kaže, a pa nije to do nas. To je do tebe, druže. Idi ti ko psihijatri, ko psihologa, da vidimo koju ti to dijagnozu imaš. I ništa se društveno ne menja. Znači, ti vidiš jedno društvo koje bukvalno melje pojedinca, znači melje ga ovako, bukvalno, i taj pojedinac nema nikakav doživljaj zajednice. Ne samo bilo kakva vrsta kolektiviteta, ama bilo kakva vrsta, znači jedini kolektivitet koji on može da ima je kolektivitet recimo nekakve klase koja nešto može da kupi. To recimo sad možeš da vidiš u srednjoj i osnovnoj školi. Ja recimo odem na
neku tribinu i, ovaj, i koleginica, neku sam tad upoznao, na stroje govorilo, kaže, da li znaš, kaže, evo ti pokažem, kaže, šta koriste klinci. I on mi pokaže, stvarno aplikacija, okreneš aplikaciju, ona, recimo, ovako, pazi, znači, sad ti kao nešto gledaš na telefon, podigneš i ona skenira, recimo, tvoje pantalone. I pantalone, obman na Googlu, koliko koštaju, gde su kupljeni, sad zamisli da, ti to. I sad ti imaš podelu po klasi, ti više nemaš nikakav opšti narativ bilo kojih ljudi koji se bilo kako vrednostno slažu. I onda se to prenosi na sve vrste odnosa, kako stvaraš prijatelje, poznanstva, kako stvaraš, recimo, ljubav, kako praviš odnose. Partnerske znači, odnose, ja. I onda, naravno, kad imaš takvu državu koja je svedena na to, takva država ne da nije spremna da se brani, takva država nije spremna da ima bilo kakav, to je ono, masa pojedinaca koji zapravo nemaju nikakav kolektiv. Jer kolektiv podrazumeva deljene vrednosti. Ti ih ovde nemaš. Jedina vrednost je profit. I što bi neko ugrožavao sebe zbog nekog drugog? U Srbiji je prisutna kockarska epidemija. Mi imamo više kladionica nego osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Neko je nedavno čak radio istraživanje i došao do tog zaključka. O tome se ne priča. Ne priča se da je to društveni porok. Ne priča se da su kockarnice, odnosno reklamiranje kockarnica je zabranjeno u Velikoj Britaniji. Jesu li Britanci glupi, a mi pametni, ili o čemu se radi? Zašto u Srbiji mi imamo dva glavna košarkaška kluba, Zvezda i Partizan, oba nose nazive kladionica u svom zvaničnom nazivu, znači Partizan Mozart Bet i Zvezda Meridian Bet. Da li je moguće da smo mi postali društvo kockara? I da niko o tome ne priča i da li je to društveno problematično? Ja mogu da potvrdim iz ugla terapeuta da mi se sve češće javljaju ljudi za tim programom. Ja inače sad ne primam ovaj nove klijente, pacijente, kako ga već ko voli, ovaj, ali šaljem dalje, ali ja retko, recimo, nekoga ko ima problem sa kockanjem, retko gde mogu da uputim, pa onda kažu kao kockanje je ozbiljan problem, pa onda ja objašnjam da nije kockanje ozbiljan problem za pojedinca, jer to je ozbiljan problem za ljude okolo. Znaš, ti kad se kockaš, to ukazuje da ti imaš problem, ali većina tih ljudi ne vidi da ima problem. To je problem, znaš. Onda je to problem za njihovu porodicu, problem za njihove bližnje. Njima ti to možeš da radiš faktički u nekoj klinici gde ti možeš da držiš neko pod prismotrom. Kockanje je vrlo ozbiljna stvar jer je ovo društvo vrlo podržava priču o kockanju na svaki mogući način. I to sad malo ima veze sa tim što su se, ovo što smo pričali, sve društvene vrednosti izokrenule, pa jedna od tih je sport. Sport nije sport, sport je biznis. I onda ako sport nije sport, znači sport nije tu ti treniraš, živiš zdravo, pa se takmičiš ko će koga da pobedi, nego je sport da ti faktički tretiraš tog igrača kao lava u cirkusu ili one gladijatore, razumeš, u Rimu, ono hleba i igara, i onda ti faktički njega, od njega pretvaraš robota, ti njemu uništavaš zdravlje. Polovina tih ljudi, nažalost, ja ih znam, ja radim sa našim bivšim sportistima dosta, imam ih na terapiji, recimo fudbalerima, skoro svi su ozbiljni uživaoci droga i kocke. To su, znači, ljudi sa 35 plus godina koji su završili karijeru, koji se potpuno osjećaju izgubljeno. Znači, ti zamisli, uzmeš nekog sa 15 godina i on 20 godina, jedno što radi je trening, znači ne obrazuje se, nema nikakve odnose, ima neku osobu pored sebe za koju ne zna zašto je tu, zapravo pored njega ili nje, i onda, znaš, dođeš dotle da ti onda nemaš ništa, imaš 35 godina, ništa ne znaš da radiš, i onda se ti osjećaš naravno loše, i onda neki koji su malo, ono, ozbiljnije pristupili tome, videli da je to problem, oni su se obrazovali na vreme. Ali hoću ti kažem da, pošto sport nije sport, nego je biznis, logično je da onda sportski klubovi zapravo postaju biznis klubovi, koji donose novac. Znači, nije tu poenta ti igraš da bi pobedio, poenta zaradiš pare, koji u svemu drugom. Tako da i ovo sa kladionicom, ti onda gledaš, pa što da ne, znaš, ova kladionica će da plati, daj da stavimo njen logo, pa pogledaj našu Superligu, kako se zove. Superligu u futbalu. Da. Tako da, ali to je problem. Čak i ako pođemo od toga da pojedinac ne mora postati kockar na nivou da pravi velike probleme za sebe i za svoju porodicu i bližnje, ali sama ta ideja da ti možeš da dobiješ na jednom tiketu, ne znam, 100.000 dinara ili igrajući one slot aparate i slično, da li te ona sprečava da ti budeš posvećen u nekom normalnom poslu, da zarađuješ normalne pare, da ulažeš neki trud da bi zaradio pare? A, to je deo šire problema, da. Izvinjavam se, mislim da je Martin Luther, mislim da je on, ili je Calvin, nije ni važno, jedan od tih protestantskih sveštenika je tvrdio da je u kockanju najopasnije to što možeš da dobiješ, a ne da izgubiš. Jest. Da. E sad zašto? To je opet šire od kockanja. Znači, kad pogledaš recimo sad, ja imam ono, dva mala dečaka, pa ono, gledam šta se pušta od crtača za razliku kad smo mi, recimo, bili mali. Sve što postoji, pogledaj od YouTube-a pa nadalje, nije samo za decu, nego i za odrasle, ali za decu posebno. Znači, je napravljeno tako da ti drži pažnju jako, jako, jako kratko.
i onda ti nemaš pažnju ni za šta duže. Znači, ti sad imaš, recimo, masu dece sa poremećajem pažnje. Ljudi ne znaju koliko dece, recimo, se ne odvoja, tako je, ne odvoja od ekrana. Imaju problem sa poremećajem pažnje, onda idu u školu. I pazi, škola, sad ja obično kritikujem naše obrazovanje i to sve stoji, ali šta je problem sa školom? Ti dođeš tamo i sad ti treba da imaš 45 minuta pažnje nešto slušao. Oni nemaju 45 minuta. Francuzi su oduzeli učenicima mobilne telefone. Mislite da treba ići tim putem? Treba, ali to je samo privremeno rešenje. Privremeno ja se slažem da bi trebalo oduzimati mobilne telefone, mora škola da se odvoji nekako, to više nema nikakvog smisla, pogotovo sa veštačkom inteligencijom. Naše ti ono reši mi ovaj zadatak, reši mi ovaj problem, da. Ti ćeš da prepisuješ što je popuno škola izgubila. Ali dugoročno gledano, škola će morati popuno da se reformiše, posebno doktorske studije i sve to, jer ako tebi može, a moći će za 2-3 godine, da ti veštačka inteligencija piše doktorat, piše seminarske radove, piše diplomske, pa tebi onda više, ti moraš da menjaš sve. Ti moraš da ideš ka kreativi. Znači, tebi obrazovanje mora da se menja u pravcu kreativa, ne u pravcu uči ovako, ono, konji sa samarima. A ti to pomenjem zato što ova priča o kockanju se u to uklapa. Uklapa se u generaciji ljudi koji mogu brzo da zarade. Isto kao kriptovalute, t. Znači, to su sve ljudi koji misle da mogu preko noći nešto da naprave. I to su ljudi koji slabo trpe frustraciju. I toga će imati sve više. Baš postoji, negde sam čitao, problem sa celom tom generacijom koja je napravila u jednom trenutku pare na kriptovalutama. Su ova mlađa generacija Z, recimo u Americi i slično. Tamo je to popularnije nego kod nas bilo. Neće više da rade. Ti jednom kad zaradiš 20.000 dolara za 2 sata, ti više nećeš da radiš nikad za, ne znam, tamo okolo za koliko oni rade, za njihove normalne neke plate. Znaš šta je tu isto problem? Baš pričam sa nekim kolegama koji su stari i koji duže rade. Ja rekao, pošto ja to pričam često, pa onda pomenjem, rekao, ja rekao, lupam gluposti, rekao, ili ja stvarno, prvo sam mislio, možda je to samo kod mene, možda samo moji klijenti, možda, znaš, a onda vidim i edukanti i ovi drugi. I onda pitam, ovi kaže, nije, kaže, kod nas je tako posljednjih 10 godina. Znači, posljednjih 10 godina se dešava nešto, se već neko vreme dešava u zapadnoj Evropi, a to je, što oni sad pokušavaju tako, recimo, da smanje ili da drže pod kontrolom, poplava graničnih organizacija ličnosti u stanovništvu. E sad da prevedem gledalcima, znači, ti kad si malo dete, ti prosto negde između, ajde kažeš, 1,5 i 3 godine provoziš kroz fazu deljenja sveta, ono, na oštro, tata ili dobro ili loš, ovo ili prijatno ili neprijatno i tako dalje, onda dete ti je najbolje u najgori, ili se nervira, skače, ima tantrum besa, ili te obožava, ljubite, grlite i tako dalje, kad je po njegovom, naravno, kad je po njegovom ili njenom, onda je problem. I sad to vremenom, to je jedna vrsta mehanizma obrane, koja vremenom treba da se smanji, povećava se empatija, znači ubacuješ se više u tuđe perspektive, učiš se da odložiš svoje potrebe, učiš se da razumeš šta ti treba, učiš se da ne možeš sve da dobiješ u ljudskom društvu. E, zbog poplave ovoga, zapravo, koja je ozbiljno velika, znači ta priča, nemoj ništa, trpiš, odmah možda zaradiš 100.000, 200.000, 300.000, gledaš YouTube koji traje 30 sekundi, već menjaš posle 30 sekundi, ne drži ti pažnje. Ali čak YouTube gubi na popularnosti zbog TikToka, jer neće više ljudi da gledaju po 20 minuta, po 2 sata i mi im pravimo one kratke video, možda će baš ovaj segment iz emisije biti. Prosto ljudima se skratio raspon pažnje. Jeste, i to će biti sve veći problem i onda zbog toga ljudi nemaju uopšte toleranciju na frustraciju i ljudi su počeli da žive samo svojim projekcijama. Više, znaš, kad ljudi govore ja ga volim, ja je volim, ja već unapred pretpostavljam da to nije ljubav, nego je to projekcija. Sve mi je teže da se ubaci recimo u tvoju perspektivu ili u moju ili bilo čiju i onda ti imaš bukvalno odnos gde svako priča svoje, niko više nikog ne čuje, niko više nije u stanju ni zbog koga ništa da trpi i onda zbog toga, recimo, dođeš dotle, što naravno, ok, jasno mi je zašto je to tako, mislim, ranije se mnogo trpevalo, pa sad su drugu krajnost, ali onda se došlo dotle da ti, pošto imaš jako nizak raspon pažnje, ti imaš gomilu pojedinaca koji će, recimo, na ulici te tuče, da viče na tebe, da vrište, da se zakuca kolima u tebe, da uzme pištolj da ubije nekog, razumeš, ja nije po njegovom. Mene ne voliš, hoću ja da budem najbolji. I zbog te granične strukture, što nije isto kao granični poremećaj, granična struktura znači da su ljudi onako fin čovek, dobar, pola sata, onda eksplodira potpuno. Hoće da bije, hoće da... Ja govorim, pogledaj na ulici šta se dešava, pogledaj ti koliko su ljudi, pogledaj prevoz, pogledaj ti koliko su ljudi na ivici. Znači ti imaš takve socijalne probleme, pogotovo među mlađima, niko nikog ne vidi. Ti nemaš ordinarni ono problem kad uđeš u autobus, neće da ustanu starijima, hoće da šutnu čoveka, znači ti ćeš imati ozbiljne socijalne raslojavanja i probleme, vrlo ozbiljne patologije zbog toga i onda ovo sa kockarnicama ti samo zapravo doprinosi tome. Idi tamo, kladi se, dobiješ lagani 50.000, pa neću ja da radim, što da radim? Ja ću da dobijem, ja ću da živim, znaš taj posao.
posao me ovaj opterećuje. Treba mi nešto niže. Mene čak iskre da bude najviše nešto drugo tu intrigira. Ja kad sam studirao, bilo je onako ozbiljnih kolega, potkovanih, akademski, pa sad neki su ti bili onako predeljeni, ne znam, uslovno rečeno, znaš, ka desnici, drugi ka levici, ali kogod je bio i moje utemeljenje. To nisu bili ljudi s kojima ti ne možeš da sedneš pa da pričaš o tome. I sad ja zamišljam one koji su bili baš ozbiljni levičari, komunisti i tako dalje, da im sad polovina ovih klinaca koji pričaju o komunizmu priča šta oni misle da je komunizam, oni bi umrli od stida. Jer ono što oni misle da komunizam je ono, radio, ne radio, svirati, radio, što je ovde bilo, ono, samoupravni socijalizam, ali zapravo komunizam je bila ideja, znači ti kao kolektiv imaš neke zajedničke ciljeve, to čak nema ni toga. I ti vidiš kako je potrošačko društvo pojelo sve ideologije. Pojelo i komunizam. Pojelo je potpuno, pretvorilo ju je u neku... Čak identitete, ne samo ideologije. Pa sve, ali sve. Ne možeš kaži ja sam muškarac, ne, ništa. Ne možeš ništa. Znači ti, čak i to kad recimo, assert, znači kad ti asertuješ neki identitet koji je kao novi, usno rečeno, i taj identitet je fluidan. On mora da bude dovoljno fluidan da bi na njemu moglo opet da se zaradi. Znači, poenta, tebi treba nesrećan pojedinac. Znači, bilo koji identitet koji je kolektivan mora da se uništi, pa tako ono, desnica svedena na ono knjaz Miloš, evo ti ga, Miloš Obrenović na kiseloj vodi, a levica ti je svedena na priču o rodnim identitetima, o parama nemoj da pričamo, to nećemo da pričamo. E, tako ti u suštini sve, tako ti je faktički i muzika i sve drugo, i to je savršeno napravljen sistem, jer onda kad ti kažeš, ali nije u redu da promoviše tvoje vrednosti, ove vrednosti ljude vode u provaliju, onda oni kažu, a, pa ti tu ugrožavaš prava ljudi da izražavaju svoju umetnost slobodno. I gde god da pipneš, ti zapravo se pretvoriš u nekoga ko hoće nekome da brani, da slobodno govori. I onda takav savršen jedan sistem nije u stanju da reši bilo koji kolektivni problem. I to je glavni problem, recimo, intelektualaca na zapadu kada ih slušaš, koji su popularni, na bilo koji strani spektra, i levo i desno. Oni pričaju lična odgovornost, što ja mogu da podržim, jeste lična odgovornost. A ti ne možeš neke stvari da rečiš lično, za ime Boga. Ti moraš da imaš kolektiv, nije bitno koji si strani, levo ili desno. I zato ti imaš sad poplavu ljudi koji, to je meni moj supervizor svojevremeno govorio, kaže, zove me moj drugar iz Irske, i mi smo, kaže, cijelo života bili veliki levičari. I kaže on meni, znaš ti šta mi se desilo, sad su oni već penziji. Kaže, gledam na YouTube-u snimak neki Italijanki, kaže, ne znam koja je, neka političarka. I sve se slažem s njom. Kad sam vidio kojoj partiji pripada i koliko je desno, onda sam se, kaže, zapitao, jesam li ja postao? Da, ali uđe ti kažem koliko su se sve ideologije promenile. I onda ti vidiš kako se to, recimo, slika na nivo pojedinca, gde pojedinac nije u stanju trpi frustraciju, nije u stanju da bilo šta trpi zbog drugoga, u stanju je samo da ratuje sa drugim ljudima i sve je narcisoidnije. Znači, imamo poplavu narcisoidnosti, gde će sad svakoga da uhvati za gušu, i onda imaš ovako raslojavanje u društvu, gde imaš jedan deo društva koji je u strašnom stidu i nije u stanju da se nosi sa onim što se dešava, i preterano je, što bi ti rekao, pod vašu super ega, preterano je ono, moram budem dobar, neću niko da povredim, i druga polovina, koju je u fazonu, ja da te pokradim, da te ukradem, da ovo, da ono, operisana od savesti, psihopatska. Operisana, i onda imaš zapravo, da, i onda imaš promovisanje psihopatskih vrednosti. Onda kad kažu, otkud psihopata, pa pazi, molim te, otkud psihopata, pa je li on video da možda mu se isplati? Nedavno su objavljeni demografski podaci za Južnu Koreju koji su toliko katastrofalni, sumorni, u kontekstu priče komunizam, kapitalizam. Ti podaci su toliko poražavajući da nacionalni prosek Južne Koreje sada iznosi 0,7 dece po ženi, a u Seulu je 0,5. I to je najniže na planeti Zemlji što postoji. Slično je na celom zapadu, nisu baš takvi podaci, ali recimo u zadnjih 10 godina to je bukvalno sunovrat. Čak Amerika, koja je 2013. imala solidne demografske podatke oko 1,9, 2,0, sad su već pali na 1,5. Britanija isto. Jedino Francuska se malo drži, ali bukvalno ceo zapad i taj istočni deo sveta, daleki isto Kina, Južna Koreja, Japan. Šta se dešava s tim društvima? Je li to posledica materializacije, odnosno davanja prvenstva materijalnim stvarima, jer to su društva koja su bogata. O čemu se tu zapravo radi? Ja imam jednog prijatelja koji je Japanac i mi često pričamo o tu temu. I ono da kaže, znaš, kaže, vi Zapadnjaci nas ne razumete u potpunosti. Vi mislite, mi smo takvi zbog kapitalizma, mi smo takvi zbog ovoga. Ne, nego se kaže, kapitalizam savršeno uklopio u našu već domaću kulturu. Mi, kaže, smo bili, kaže, tako društvo da je pratilo šogune. Znači, ono što ti gospodar kaže, ti to radiš. Ti radiš da usrećiš gospodara. E sad, taj gospodar više nije šogun, nego je predsednik kompanije. I ti radiš da usrećiš predsednika kompanije.
I vrlo je važno ti nemaš nikakav privatan život i vrlo je važno ti nemaš nikakvu porodicu, to je ono samo odlači od sreće tog gospodara. I kaže, ti da pitaš, kaže, procentno Koranci ili Japanca, jel on, kaže, zarađuje nešto od toga, jel on radi nešto s tim novcem? Ne, on ne radi to zbog sebe, on radi to zbog svog gospodara. I ti imaš, kaže, masovno tamo, kaže, tamo ti kaže, vrlo teško da dobiješ otkaz, recimo u japanskoj korporaciji. Isto kaže u korejskoj, to je vrlo, vrlo teško. Kaže, oni kad te uzmu za zaposlenog, oni će, kaže, da to pominju 33 puta pre nego što će ti dobiti otkaz za nešto. Međutim, kaže, naša kultura je takva da prati ono ko je glavni. I ako taj glavni kaže, ključno je ti imaš porodicu, da ti ovo, mi ćemo sve da pravimo porodicu. Ako kaže, ključno je da ja, mi ćemo to da radimo. I mi smo kolektivističko društvo koje prati ovo gore i kako on, tako mi. I kapitalizam sa svojom kulturom još nam je savršeno legao, samo smo se usmerili ka stvaranju porodice za društvo i za državu, smo se usmerili ka stvaranju profita za gazdu. I to... To je odgovor na prvi deo pitanja, a odgovor na drugi deo pitanja je... Zanimljivo, izvinjavam se, nisam pomenuo, Severna Koreja ima bolju demografiju, ako je verovati njihovim podacima, prilično zatvorena jedna država, ali oni imaju dosta bolju demografiju od Južne Koreje. Da li to znači da čovek, ako se samo izoluje od ovih savremenih vrednosti koji su zaista otišle u neku svoju karikaturu, da li to znači da je to dobro za jednu dugoročnu vitalnost? Severna Koreja ima mnogo manji broj stanovnika, a mnogo veći priliv novih stanovnika. Što znači, oni imaju veći odliv, a imaju veći broj novorođenih. I ono što ja mislim da se dešava tu zapravo je da jednom, znači ti imaš jedno, usmjereno rečeno, potrošačko, recimo ti imaš kolektivni sistem kakav je komunizam, koji je opet savršeno legao u jednom korejskom sistemu, samo što su oni... kako ti kažem, druge vrednosti se plasiraju, pa te druge vrednosti i rade. Međutim, glavni problem psihologije danas je što uopšte nije u stanju da se izmakne iz posmatranja individue kao individue. Ja se sjećam, recimo, kad sam na onom prokojetom Instagramu stavio neki mali tekst na tu temu kako zapravo društvo strahovito oblikuje individu i kako smo mi bukvalno 90% ljudi je samo, znaš, slika svog vremena, to ono Hegelovo filozofija ti je samo svoje vreme iskazano kroz misli. Tako da ti u principu vrlo teško se izuzmeš iz svoje kulture napolje, a mi više ne obitavamo u nekoj lokalnoj kulturi ili nekoj, znaš, balkanskoj, srpskoj, kako ga. Mi obitavamo u jednoj, bre, globalnoj kulturi zapadnog tipa. E sad, zašto je to bitno? Zato što, pošto to ne razumeju, ja sam to napisao u tekstu, da je onda to problem, jer oni onda ne vide pojedinca kao deo društva, da je zapravo pojedinac slika društva koje, nažalost, propada. I onda tebe kao terapeuta ubacuju da ja treba popravljam ljude za društvo, kao popuno bolesno. I onda mi je neka žena koja je terapeutkinja sa iz Nemačke napisala, ovo je skandalozno što ste napisali, to nema smisla. Odakle vam uopšte ta ideja da terapija služi održanju takvog društva? Ja uzim i nakačem jedno 15 linkova naučnih radova. I ona kaže, ne pada mi na pamet da čitam, ja se s tim ne slažem. Da. I ja kažem, i ovo je super dokaz svega o čemu sam pisao. Znači, mi smo potpuno dovedeni do nivoa idiota. Znači, da ti više ništa ne čitaš, ništa neće da razmotriš uopšte neku drugu ideju. I onda odgovor na tvoje pitanje je, ljudi su ono šta su stvarne vrednosti društva, izvini. Nominalne vrednosti koje se recimo promovišu su budi dobar čovek, brini za bližnjega svoga, pomaži preko SMS poruka bolesnu decu, stalno priča o tome kako je to strašno. A prave vrednosti su drogira se, kockaj se, juri, ubij, ovo ono, da ti dođeš gori. I to svi vide, to klinci vide, to vide u osnovnoj školi, pazi, ne u srednjoj. U osnovnoj školi priča o tome. Znaš, vidim ja, znaš, u ovom društvu treba ti da budeš ovakav i onakav. I onda iz tog društva, zamisli sad ti da imaš, recimo, ne znam, visok priliv, recimo, novorođene dece. To je bilo popuno sumanuto. Pazi ti, recimo, meni je ovaj drugar koji je Japanac, koji živi u Indiji, oženjen Indikom, recimo, stalno govori, kaže kako Indici imaju tu poziciju, kaže, znaš, kaže, na zapadu imaju ono socijalno staranje, što bi se rekao, odeš u penziju, imaš neku penziju, pa imaš, ako zaradiš dovoljno para, a mi ovde, kaže, tu uglavnom nemamo i tebi, ti zavisiš od tog deteta. Ti ako imaš dete, ono će da te pazi za 50-60 kad ne možeš, ako nemaš dete, ćeš da umreš. Na selu je vrlo prosto, znači to nije pitanje ljubavi, pitanje neophodnosti opstanka. Racionalnosti, da. Tako je, i ti sad recimo, evo kad pogledaš recimo srpska sela, dete na selu ti nije trošak, dete na selu ti dobitak, jer on će da radi na njivi ili ona pomaže, znači ti imaš neku ulogu za to dete. Dete u gradu, čist trošak. I sad ti pazi kako smo mi počeli sve da gledamo kroz trošak. Žena koja je depresivna, trošak. Muž koji mi nije dobro, trošak. Da. On te vuče na dole. Postali dete, smo trošak. Da, i onda zapravo, znaš, ono što se dešava je ozbiljna promocija, to se neka zvalo materializmo, ja bih rekao profit. Sve gledaš kroz profit. Sve profit. Znaš, ja se sjećam kad je
neki moj prijatelj koji je Austrijanac, on se inače čovjek bavi arhitekturom i on je recimo oduševljen, znaš, spomenicima kulture u Srbiji, između ostalog i crkvama, voli da obilazi i on onda stalno priča, Bože, kako ova crkva lepo napravljena, kako je arhitekturno i tako dalje. I ja njemu kažem nešto u smislu, pričam kao o istorijatu crkve, volio sam ga u Iraki džamiju da vidi isto i to ga isto duševilo. I on kaže, da, ovo je baš lepo, baš je lepo. Kaže, samo, znaš, treba se napravi neki kiosk ispred da se prodaje neka hrana, kaže, da se ljudi navuku, znaš, ovaj da dolaze. Da. I ti vidiš koliko se zapravo sve pretvorilo u jednu vrstu profita i ti kad to pretvoriš u to, onda dete nije dete, dete je profit. I onda ti kad to dete pogledaš i to dete to onako pogleda nazad, znaš, i volite, ti vidiš koliko, recimo, moram da dam jednu vrlo kratku digresiju. Znači, koliko recimo danas mi spremamo sve vrednosti. Znaš, ono, da umreš za neku religiju, to je bez veze. Da umreš za državu, to je bez veze. Da umreš za neki kolektiv, to je bez veze. Uopšte umreš za bilo šta. Da umreš za bilo šta. E, ali, da umreš za dete, e, vidiš, to već nije bez veze. I zašto je to tako? Pa zato što ako imaš, znaš, dete, ti zapravo to dete onda, znaš, moraš da onako razmaziš, moraš da odiš u drugu krajnost, pa od onog vaspitavanja udri ga, znaš, da ga onako pretvoriš u šta god ti miža treba. Smo došli u, budi jako permisivan, pa pretvori od njega malog narcisa, onda mali narcis mnogo traži, onda treba da se kupuju igračke, treba da se vodi od, treba da se vodi onda, bije u školi, što bi rekao jedna moja klijentkinja Hrvatica koja ovdje dolazi povremeno, kaže, kad pogledam vaše parkove u Beogradu, ono je kao da gledaš, kaže, ono mlaćenje, kaže, ono kao kod divlje zveri. Na što nikad nije bilo, ja kada sad vodim dete, ti recimo u malim mestima, uopšte ti nije tako, kad sam išao recimo na odmor, u Soko Banju, znaš, pa onako, znaš, neko dete slučajno udari, odmah skače otac ili majka, e, nemoj ti da udaraš drugo dete, a ovde, što ti moj dete, nek udara, imam pravo, znaš, ovo je njegovo igralište, ovo je njegova klupa, ovo je, znači, mi smo u stanju, broću, da bijemo profesora, da ćemo da bijemo učitelje. Znači, ti vidiš kako se zapravo promoviše to dete posebno, treba da imaš jedno, da ga napraviš, naravno, jedno da napraviš malo narcisa, da mu kupuješ sve što mu treba i onda ga zapravo ti mu propastiš. Ali ti si kupovao i to je ključna stvar ovde. Ovo nije samo pitanje bilo kakve vrste ono, zavera, ovo je pitanje profita. Znači, sve se svodi na profit. Znači, sve ćemo ti flaširamo i prodamo. Ja ti treba cucla, evo ti specijalna. Ja ti pazi, sećaš se kad se pojavilo, vjerojatno si video u drugstorima, voda za decu. Pa stvarno. Znači, pazi, voda za decu. Imaš ovako, stoji ti voda kupovna i onda pored, sad ako si dobar roditelj, nećeš kupiti kupovnu vodu detetu, nego kupovnu vodu za decu. Pa to je u rangu, ili ne znam šta je bilo, to sam pričao pre... To je možda prodavanje vazduha. Ma, naravno. Pa to je pre godinu dve bila situacija u radnji. Neka baka ispred mene u Maxiju kupuje neki od onih... trebaju i za čišćenje podova specijalno. I ona kaže, gospođo, kaže ona žena na kasi, kaže, to mi je duplo skuplje, imate bilo koji. Kaže, jeste, kaže, a meni baš za podove treba. Da, da. To je pa to, da, to, ljudima su malo isprani mozgovi od tog marketinga i to vidi čovek kogod živi sam, pa hoće pusti veš mašinu. Pa ono 14 deteržanata neki, ovaj za crveni veš, ovaj za šareni, ovaj za crni, ovaj za ovo, ovaj za ono. Dok meni nisu rekli neke stare iskusne žene, pa to ti je, pola toga ti je marketing, stavi ovo i samo gledaj, nemoj da mešaš. Ali pazi, pritom se i pravi tako da brzo propadne, znaš, da, mašina da crkne brzo, frižider da ti crkne brzo. Pa to je planirano za starevanje, da. Mora se vrti. Pogađa telefone, baterija je napravljena tako da, itd. itd. To je otkriveno davno, kad je sijalica izmišljena, previše od 100 godina, i onda je industrija sijalica, ljudi su shvatili, ako oni budu proizvodili sijalice koje mogu da traju po 50 godina, da će oni onda kad svi kupe sijalicu, oni mogu se ugase, jer sijalica neće se kvare. I onda su stavili da se sijalica kvare nakon, ne znam, godinu dana, pola godine, da bi mogla postoji industrija da se vrti. Ali pazi kako je to recimo opasno kad prebaciš na račun, recimo kad biznis logiku si prebacio na račun sporta, pa ti uništavaš te ljude koji se bavi sportom, a pazi sad kad je prebaciš na zdravlje. Pazi kad ti biznis logiku prebaciš na zdravlje. A tebi onda u interesu da recimo ti napraviš lek koji će tebe da izleči. Nije. Tebi tu napraviš lek koji će da ti nauče na to. To je zanimljivo. Evo, pre 4-5 dana je izašla vest i američki građani generalno su se na Twitteru pobunili jako protiv toga. Amerika je uvezla iz Kine lek protiv raka neki. On košta $280 u Kini. U Americi se prodaje za $9,700. Isti lek, potpuno isti lek.
Znači, ljudima ne daju da uzmu lek za rak ako ne plate, otprilike ako ne daju sve što ne daju, pa evo recimo, to su takozvane, ja kažem, znaš, kako vidiš šta u društvu nije dobro, znači vidiš šta je isključeno vrednostno i vidiš šta su crne mrlje, o čemu se ne priča. Znači, ne priča se o starosti, znači možeš planati zdravo, znači starosti, o bolestima, neće pričamo, ne priča se o problema i recimo ne priča se o Zvečanskoj, ne priča se o domovima za bruto decu, ne priča se o domovima za stare, ne priča se o ljudima koji imaju hronična teška oboljenja, koji su lekovi jako, jako skupi. I pazite koliko je to sumano, tu ti imaš čovjek koji ima hronično teško oboljenje, ti zarađuješ na njemu. Ej, druže, ti zarađuješ. I onda ko država mora da plati, što onda država radi, država troši veliki deo budžeta da bi tim ljudima obezbedila te lekove, ti ljudi naravno prolaze kroz ozbiljne procedure, onda čekaju u redu da bi dobili te lek i od tog leka njima život zavisi. I oni kad upale televizor, oni ne vide to. Oni vide, jao, vidiš što ovaj ubacio loptu kroz obruč, ili vidiš što je ovaj dobio ovoliko para, ili vidiš što ovaj srećan, otvoriš Instagram, depresivan si, istrče oko Marakane dva kruga. Što imaš ozbiljno društvo budalaština i boleština. Kad bi ljudi znali, recimo, koliko je depresija ozbiljna stvar, ovaj, gde ti imaš ljude veoma uspešne, veoma, sa, recimo, sa porodicom koji su sve vreme depresivni. Oni javno to govore. Mislim, sve češće se dešava javno, neko izađe poslednji ovaj Aleksandar Stanković napisao je knjigu o tome voditelju Hrvatskoj koji je rekao, ljudi, ja se ceo život borim s depresijom. A pazi, to je ljudima popuno nepojmljivo. Oni misle kao depresija, to je neka lenjost. Ti legneš u krevet i nećeš da ustaneš. To nemaju pojma o čemu pričaju. Ti samo, znaš kako ti kažem, uvek je bilo mentalni problem. Uvek, nije to sporno. Ovo je sad jedna eksplozija toga. A eksplozija ima, kako ti kažem, veze sa tim što ti imaš društvo koje promoviše vrednosti profita. Jer onda ti, na primjer, umjesto da imaš društvo koje ti povezuje dvoje ljudi. Jer recimo, na primjer, ja i ti, recimo sad i da se ne znamo, smo se sad upoznali, ja mogu da pretpostavim odmah da ja i ti imamo više sličnosti nego razlika. Razumeš? Ljudi to više nemaju. Ljudi misle, ja sam poseban, ja sam drugačiji. Onda ti kad se osjećaš loše, kad nemaš zajednicu, ti naravno da si ti bolestan, uslovno rečeno. Ti nemaš drugih ljudi, ti čak nemaš nikome da se obratiš. Ljudi to ovako, to je nekad bilo u Americi, se bilo zezanje, kaže, nemoj pričati o privatnim problemima, idi plati terapeutu. To je sad stiglo ovde. Neće niko da te čuje. Nema niko osnovnu dozu empatije. To je problem. Nedavno je preminuo jedan investitor, zaboravio sam mu prezime, Charles se zove, i on je ostao upamćen između ostalog po izjavi, nemojte pričati svoje probleme drugima, jer 90% ljudi vas ne sluša, a ovih 10% drago im je što imate probleme. Ali, ja, to ti je. Počeli smo priču o deci, i o tom fertilitetu, zbog čega je u padu u svim razvijenima, je kažemo, društvima. Međutim, mi imamo eksploziju razvoda. Šta se dešava? Čak u Srbiji preko 50% je stopa razvoda. A to što se dešava u Španiji, recimo u Portugalu, u Portugalu je preko 90% stopa razvoda. Znači 9 od 10 brakova se završi razvodom. I u manjoj ili većoj meri taj problem je prisutan u celom savremenom svetu. Šta se dešava? Kako smo tako uspeli da pretvorimo razvod u još jednu od životnih opcija, jer razvod u instituciji braka nije tako zamišljen, je zamišljen kao krajnja instanca. Vrlo stjevito pitanje, baš sam razmišljao zapravo kako zapravo takva vrsta pitanja zaslužuje neki slojevit odgovor, pa ću probati da budem kratak. Ima puno uzroka zašto je ovo ovako. Recimo, ljudi su jako dugo živeli u onim velikim zajednicama, pa se onda iz velikih zajednica prešlo na monogamne odnose, jer su monogamni odnosi bili slika jedne vrste braka. Znači, ti da bi podigao, brak je nastao zbog dece, ljudi ne razumeju, brak je nastao zbog dece. Druga je stvar što on je u religijama, recimo, monoteističkim dobilo neko mesto, ono što znači, recimo, imati hrišćanski brak i tako dalje. I šta to sve podrazumeva. Međutim, brak je nastao zbog dece. Pa recimo, u nekim starijim društvima brak je zbog roditelja, znači ti imaš dužnost kroz brak da produžiš, a recimo u hrišćanstvu ti je recimo brak nova zajednica koja treba se odvoje od tih starih zajednice, vi ste zajednica za sebe i vi ste bitni i roditelji nemaju prava toliko da se mešaju recimo u brak. Ali je brak uvek bio radi dece, međutim sad prisustujemo kao što nekad recimo brak bio institucija koja je zamenila velika plemena, veliko bratstvo gde u stvari nisi imao odnos ono, muškarac i žena u nekoj dozi braka, sad izgleda da prisustujemo smrti porodice. Znači smrt monogamnih odnosa, smrt porodice i to je jako dugo trajalo sa ovom pričom recimo monogamni odnosi, menjanje partnera, što je zapravo slika braka u vezi. Znači kao proba prilike. To ti je kao neki mini brak u vezi. Pa recimo bila normalizowana ljubomora,
bilo je normalizovano sve to, kao volim toga, pa ne mogu bez njega ili nje da živim. E sad si i to izbacio iz normalizacije, pa sad nije ni okej da budeš nekim sve vreme, pa nije okej ni da budeš ljubomoran, nije ni okej da ti prisvajaš neku osobu, nego da imaš nekoliko osoba oko sebe. I mi prisustujemo jednoj smrti tradicionalnog braka i tradicionalnih odnosa. I onda zbog toga imaš, mislim, kod nas je slojevito, zato što kod nas imaš i ono, neću da trpim ko moja majka, neću da trpim ko moj otac, neću ovo, neću ono. Ljudi neće da budu žrtve svog braka, neće da budu žrtve odnosa. Ali utiče li, izvinjavam se što sam vas prekinuo, utiče li činjenica da danas svi imamo mnogo više izbora nego što su imali naši roditelji, jer smo non stop na internetu, na društvenim mrežama i tamo smo u kontaktu s nekim ljudima? Naravno. I imaš, recimo, istraživanja naučna koje ti pokazuju da, recimo, nešto što ti, recimo, u nekim ruralnim društvima uopšte ne treba, danas, recimo, u velikim gradovima ti je neophodno za očuvanje, recimo, duge veze ili braka, a to je kognitivna kompleksnost. To, recimo, nikad nije bilo potrebno. Da prevedem gledaocima, to je sposobnost da svoje emocije prevedeš u reči i da vrlo brzo uđeš u konflikt i da izađeš iz njega. Pa što nikad, nekad ćuti pa to prođe, pa opa. Sad ti moraš brzo osjetiš, iznerviraš se recimo na partnera, moraš brzo da kažeš, ona na tebe, vi sad imate tu neku raspravu, to mora brzo da se odvija, se brzo živi, puno se stvari menja, ti izlaziš i ulaziš u različite uloge. Znači, promjena rodnih uloga, toga da recimo žena sad više nije ono što se kaže naš tradicionalna žena, nego ona sad nekako i radi i doprinosi faktički ulozi onoga što je rodno bilo uloga muškarca, to je sigurno doprinos broj jedan. Veliki izbori, medijski, upoznaš mnogo ljudi, svašta ti se nešto dešava, plus veliki pritisak popularne kulture, to menja i uzmi, probaj, uradi, osjećaš se loše ako to ne radiš, sad da si recimo ti veran jednoj osobi, to već ti je nekako čudno. Već to kad naletiš, ja imam terapiju, meni je to čudno kad naletim. Neko vera nekome. To je danas prosto čudno. Znači ti imaš jednu promociju, jednu potpuno kontravrednost. E, ali ono čega se bojim, i to recimo velika rasprava... Postoji izuzetaka, ne pravi. Da, velika rasprava u psihologiji, recimo šta se tu dešava sa poligamijom, otkud se ta pojava poligamije, i velika je rasprava da li su zapravo ove priče o novim oblicima vezivanja, znaš, kao više veza, više partnera istovremeno. Da li je to zapravo ono legitiman izbor na koji svako ima pravo, ili je to zapravo plod ovog o čemu smo sad pričali? Jer ljudi zapravo više nisu u stanju da budu bliski sa bilo kim. Ne znam šta, ono što mogu da ti kažem... Je li čovjek prirodno monogaman? Ja bih rekao ne. To bi bio moj odgovor. Opet bi se ja vratio na ono da te društvo uteruje u neku normu. I ja baš zbog toga mislim da je opasno. Zato što ja mislim da ono što je čovjek prirodno, mi ne želimo da vidimo. I tek ćemo da vidimo šta je čovjek ono što je prirodno. Jer mislim da ovo što se sad gura kao nominalne vrednosti, nema nikakve veze sa stvarnim vrednostima, i te stvarne vrednosti koje se guraju ispod, će od nas da naprave takve životinje, ćemo bežati na ulici jedne i drugih. Ja se jako plašim kuda će ovo da ode, kao što mislim da ono pre nije bilo dobro, ono guranje u društvo, sve da ti reguliše, pa ti ne smeš da osjetiš ni bes. Znaš, kod nas kad hoćeš da kažeš neku ženu da je dobra, ti zapravo odmah zamisliš neku namučenu nesretnicu koja je onako cijela jadna, nešto čisti, rinta, znaš, žrtvuje se za muža i za dete. To, i onda zamisli ti od te jadne žene koja je stradala, što apsolutno feministički pokret jeste u pravu, ti si došao dotle da ti sad promovišeš generalno, znaš, nije bitno, žena muškara, znaš, promovišeš ljude koji, ja hoću ovako, ja neću nikog da trpim, ja neću ništa, ja neću nikome, i onda ti imaš problema apropo razvoda, najveći broj razvoda je u prvi dve godine od dobijanja deteta u Srbiji, to malo ljudi zna. A znaš zašto? Dete plače u 3 ujutru. Mm-hmm. E, pa sad ti treba da ustaneš u 3 ujutru. Pazi, znači ti sad treba da... Ne bi bilo logično da dete spoji. E, ne. Znači, prvo, dete ljudi koriste kao popravku odnosa, što inače jako, jako loše, to moram naglasim uvek. Mislim, ako vas dvoje ne funkcionišete, padeš da ćete funkcionišete za detetom koje... Kad dođe nešto što je problem u suštini, da, iako ima... Hodajući problem. Da, da. E, i onda da imate zajedničku temu, a ta zajednička tema, ako ste vi toliko različiti, će samo još više da vas razlikuje, jer ono, što bi rekao jedan moj klijent, ja vidim na kučetu kakav sam ja, kakva je ona. Ona pretvara, hoće kuče da kaže, da pretvori u jednog, da ga debilizuje, što bi se reklo, a ja vičem, nemoj, pobogu, kaže, vidiš da ne može da potrči. Da. I onda kažem, čoveče, pa bit će nam isto kad dođe dete. Da, da. E, to, znači, ljudi pokušavaju prvo detetom da poprave brak, što je apsolutna katastrofa, a ovo drugo što nije, to ti je sledeće. Dođu ljudi i onda ti postave popolno neverovatna pitanja, znaš, koje ja razumem i sve mi je to jasno, ali onda ljudi kažu, dobro, a kad će da mi se život vrati u normalu? Ili kad ću, znaš, a koja je to normala? Koje je to za ime Boga ljudi normala? Znaš, ti kad dobiješ dete, to ljudi ne mogu da shvate, a ne možeš ti do 55. godine da izlaziš svako veče, da piješ,
se zajebavaš sa društvom, da se ponaš kako god hoćeš i onda kad ti dođe dete ti kaže, o, pa ovo je velika obaveza. Pa naravno da je velika obaveza. I problem je što odrastamo u društvu gdje nema obaveza. O tome je Frankl pričao 50-ih, 60-ih, 70-ih, imaš njegove snimke u emisijama, gdje on govori, mi stalno govorimo, kaže, današnja omladina je pod velikom tenzijom i stresom. I jeste, a ne zato što i mi dajemo puno obaveza, nego zato što oni nemaju nikakvo ideološko usmerenje, oni nemaju nikakav smisao. I to je stvarno tačno. Ja znam kad sam predavao u srednjoj školi, pa kažu, deca neće da uče, evo, deca nemaju raspon pažnje, to je sve tačno. Oni ne uče, ali oni nisu glupi. Ti sa tom decom možda napraviš neki odnos, a deca mogu da se zainteresuju. Kad si im recimo pričao o nihilizmu, gubitku svih vrednosti, egzistencijalizmu, da vidiš kako su ta nezainteresovana deca bila zainteresovana. Jer to su oni, jer to je njihovo društvo, jer to je njihov svet, jer sam pričao nešto što njima je relevantno. Ali zašto ti pričam da je ovo bitno? Zato što oni, tek tad vidiš, oni su hronično usamljeni. Oni nemaju koga da ih čuje, oni ne komuniciraju između sebe kako treba. Oni nisu u stanju više da budu bliski. Ti nemaš više u ovom društvu ono što se nekad zvalo reparativni obrazac, ono mama i tata te ne vole, volet će te neki drugi ljudi, cijenit će te neki drugi ljudi. Ti to nema. Još, daj profit, daj još, i onda te uzme kompanija, pa daj još, ali 12 sati, pa radi 13 sati, pa radi 14 sati. Ti nisi normalan poslije toga, naravno nisi. To ili imaš ono, umjesto da kaže čekaj pre druže, pa ne možeš da imaš produženu mladost do 50. godine, druža ti kaže pa imaš ti pravo da biraš šta god hoćeš. I onda naravno da ti nisi u stanju da održiš bilo kakav odnos da održiš čovječe, pa kakav brak da održiš, pa ti treba da trpiš neke stvari. Ljudi to ne shvataju, ljubav prema bilo kome nije samo trpljenje i ne treba da bude, to je stvarno pretjerivanje, ali ona mora da bude i trpljenje, mora. Ti ako nisi u stanju da istrpiš nešto zbog nekoga, pa to nije ljubav. To je onda ono što tebi ide u benefit dok ti ide u benefit. Kad ti ne ide u benefit, ćao, menjam, uzem nešto drugo. I to ti je masovno ono, ja to pričam i javno, ja pričam i na terapijama, znači ne može, to ne može tako. Skoro mi je neki klijent rekao, kaže, muka mi više od kompromisa, neću da pravim kompromise. Rekao, vidi, ima razlika između pravljenja kompromisa i trpljenja, ti trpiš, to je drugo. Kompromis je, ja se odreknem nečeg, ti se odrekneš nečeg, i onda ja kažem, dobro, nije mi je lako što sam se odrekao, ali ja sam se odrekao nečega, pa i možemo nastaviti se družimo, jer smo mi, znaš, napravili neki kompromis. A ono što ljudi rade je, meni smeta nešto kod nje ili njega, ali nema veze. I onda to tako trpe, ćute, a ova osoba preko puta traži, uzima sve i ti naravno ćeš izgubiti živac. Znači, mi u ovom novom poretku, da bi ti održao sad brak, odnos i tako dalje, ti moraš popuno da promeniš sve što si naučio u kući. To što smo mi naučili u kući, to nema nikakve veze sa ovim što sad dešava. Znači, ti moraš sad da umeš da, recimo, svoje, recimo, potrebe prevodiš u reči, da pregovaraš, da trguješ motene i da sve imaš u glavi, da ne smeš da se pretvoriš u ovo što je oko nas, nego ti trguješ da bi sačuvao neke vrednosti. Ja uvijek citiram Jeffersona, ako nisam promašio, u stvarima principa budi ja kao stena, a u stvarima dolaženja do tih principa idi kao voda. Znači, ti moraš da znaš da se društvo promenilo, okolnosti se promenile i to ljudi ne shvataju. Mi sad stalno pričamo, na primjer, evo, epidemija razvoda, epidemija graničnih struktura. Recimo, mi smo skočili za graničnim strukturama sa 12 na 67%. Znači, ko je to skok? Znači, ti imaš ljude okolo koji ne mogu više ništa da trpe, koji su hronično nesrećni, koji se osjećaju depresivno, koji su možda i uspešni. Znači, koji kad malo ovako zagrebeš, ispod je depresija, koji su nevoljeni, jer nema zajednice, nema drugih ljudi. Evo recimo sad, da ti dam primjer vezano za ovo o čemu pričamo, napropo zašto, nije to samo da propada fertilitet, tebi propada sve u društvu što ima ikakve veze sa drugim ljudima, sve, niko neće da očisti ispred zgrade sneg, niko neće da pomogne nikom. Znači, imali smo skoro kongres ovih naših terapeuta Srbije, i sad ja volim tamo da odem, volim tu zajednicu, ima naravno ljudi koji mi se naravno više sviđaju, neki koje ne znam pa ću da ih upoznam, ali ja volim tu zajednicu kad ih vidim jer su tu uglavnom ove ljudi sa gomilom problema koji su postali terapeuti. Znaš li sad? To je mi često. Da, i mi tu tako pričamo o raznim nekim stvarima. E, ali zašto to pominjem? Često se desi, nažalost, među dva kongresa neko premine. I ovog puta je preminuo jedan baš mladi kolega ovaj, od raka, koga sam ja baš poznavao dobro. I baš me to pogodilo. I sad, mnogo nas je došlo sa tim nekako onako u ustima, što bi se rekao, gorkim ukusom. I sad sedimo tamo i u nekom trenutku jedna koleginica drži predavanje i kaže na kraju, ja moram samo minut da mu kradem vremena da kažem, Slobodane, tebi je ovo mesto bilo važno, ti si ovdje dolazio svake godine i ako te nema, ja ti ovu stolicu čuvam. I ja sam onda ovako seo
i razmišljaju o tome šta je izgovorila. E, to je proterano danas. Osjećaj toga da je neko simbolički prisutan, čak i kada ga realno nema. Ti kad izgubiš roditelje, ti imaš neku vrstu dužnosti, ako su naravno bili normalni roditelji, i ti imaš dužnost prema nekim ljudima koje si poznao. To što neko preminuo, ne znači da je tvoja ljubav prema njemu umrla. Tvoj odnos postoji u kulturi simbolički prema toj osobi. Zato postoje mitovi, zato postoji porodica, zato postoje sahrane, zato postoje drugi ljudi. Mi to ne om, mi smo danas samo ja. I onako, ko te briga, premine, razboleo se, više nam ne treba. Izbriši ga život. To su opasne vrednosti. I pritom, ja mislim da ni ja ni ti, niti bilo ko ovo sluša, uopšte ne može da vidi domen do koga su opasne, jer mi nismo tako odrasli. Šta će biti sa onima koji ovako odrastaju, to je ogromno pitanje. Jer pitanje je, stalno se priča da ljudi mogu naći odgovarajuće partnere, da se razvode jer se rodne uloge promenjale, to je sve tačno. Ali ne postavlja se pitanje imamo li mi više kapaciteta za ljubav. Imamo li više kapaciteta da volimo drugu osobu, a ne samo svoju projekciju u drugoj Kako da osobi? Razlikujemo da li volimo osobu ili našu projekciju te osobe? A vidim, kako da znamo da li volimo? Tako što znaš mane te osobe, vrlo ih dobro razumeš, i neki od tih mana bi da promeniš i volao bi da se promene, ali neke si u stanju da progutaš. I neki su u stanju čak i da ti budu simpatične. I u stanju si da žrtvuješ neke stvari zbog te osobe. I to je negde vrlo važno, znaš, jer neće tebi uvek sve da se sviđa kod osobe preko puta i ne mora da se sviđa. Ali nekako, to ti bude nekako čak i luckasto na moment. Ali taj neki moment da ti, to ljudi ne razumeju, ljubav podrazumeva prihvatanje, a ne stalnu potrebu da ti nekog menjaš. I druga stvar, bliskost. Jalo mi je to stalno govorio, kaže da je počeo da primetio to ozbiljan problem današnjice, pa je počeo sve češće to da pita ljude. Kad dolazi na terapiju, kaže, kom je najbliža osoba? I kaže, oni se često rasplaču. Nemaju, kaže, ljudi više nemaju najbližu osobu. Znači, ti da bi govorio o ljubavi, ta osoba preko puta mora da bude osoba koja te poznaje. Mora. U onim tradicionalnim društvima vrlo često, recimo, žene uopšte nisu poznavale svoje muževe. To nije bilo ni neophodno. Da, možda su bili distancirani. Jeste. Što danas uopšte ne može ti radi. Masa tih takvih očeva ti vaspitavala muško decu, koji to isto pokušavaju da radi. To ne može. Ti ako danas, pod ovim pogotovo pritiskom, znaš, imaš tradicionalno društvo koje te pritiska, moraš da budeš muškarac, moraš da budeš. Imaš ovo novo društvo koje te pritiska, ne znamo šta ti kažemo, idi vidi šta ćeš, to je poruka. Ti moraš da se promeniš u domenu toga da shvatiš da ima razlike između slabosti i ranjivosti. Ti da bi danas održao, recimo, brak, dugu vezu, bilo šta, da bi tebi ljubav mogla, zapravo bude ljubav da traje, ona mora da bude zapravo zaista na neki način posebna. Ne ono posebno narcistički, nego posebno u smislu da i ti i ta osoba preko puta tebe neće da prevare ili iznevare jedno drugo, ne zato što je to moral rekao, ne zato što je to brak propisao, ne zato što se ti oženio u opštini crkvi ili gde god pa se nešto tu potpisao, jer toga više nema, to više nije skup opštih vrednosti, nego zato što će neko reći, e, ali Aca i ja stvarno imamo kvalitetan odnos i ne bih da ga kvarim. Ja neću da ga kvarim, neću da pravim, ovo nije u redu prema njemu. Znači, imate lični moralni odnos koji proizilazi odatle što, recimo, ona vidi tebe kad si ranjiv, ti vidiš nju kad je ranjiva i vi nećete se povređujete. Jer cenite jedno drugo kao ljudska bića i onda i seks i sve ostalo bude deo odnosa, a ne seks kao životinska stvar, dobio sam nagu. Mene to plaši. Ja uopšte ne mislim da treba budemo puritanci, da naravno da će svako da proba jako koli ovo i ono i da menja partnere, to, mislim, to je tako pa tako. Nego, nije da sam ja sad bio puritanac po tom pitanju, pa bi trebao drugima da govorim. Nego je opasno što imaš društvo koje odvaja te stvari od odnosa. Znači, odnos isključuje. Nema odnosa sa drugim. Znaš, i zato ti danas imaš situaciju da kad ti, recimo, neko dođe na terapiju i, recimo, pogotovo u starosti, izgubio je partnera i strašno je teško, mi više ne razumemo to. Mi više to ne možemo da razumemo. Neko proveo se nekim 50 godina i da je izgubio nekog. Ja sam, recimo, imao Pre par godina mi je jedna mala anegdotica, došla na terapiju neka žena koja je imala psihotičnu epizodu. Znači, imala je halucinacije vrlo ozbiljne i sad je na lekovima i ona nije dobra, ne može da funkcioniš, užasno se plaši svega. I došao je njen suprug sa njom. Pazi, oni su ljudi od 60 plus godina. Imaju sina koji je oženjen, imaju ćerku koji je udata. Taj nivo brige koji taj čovjek pokazuje za tu ženu, baš posmatrao njega, pošto on bio prvi 15 minuta i posljednji 15 minuta na seansi, ja sam onda bio s njom pola sata i ona je užasno uplašena, ne može da komunicira koliko je uplašena. I onda ona samo gleda gde je on.
je li on u susjednoj sobi, je li on tu, hoće on da dođe. Onda on joj oblači jaknu i onda na kraju 5 minuta ostane sa njim i on kaže, doktore, rekao, nisam ja da nema veze, kaže, pomagajte, kaže, ja sam s tom ženom 40 godina proveo. Ratište smo, kaže, što smo izbjeglice, ratište smo preživali. Vukla je decu, kaže, vukla je mene, kaže, ranjenog. Ja nju ne mogu da ostavim, ja bez nje ne mogu da ostavim, ja ću da je vučem ako treba, doktore, i Australiju. Šta se s njom desilo? Dobila je neke napade? Dobila je, imala je, mislim, sad on to opisuje kao, ne zna kako se to desilo, u stvari to je neka anksioznost, neki problem koji su trebali jako dugo i neka ratna trauma, koji u jednom trenutku izbila na videlo i njena psiha nije mogla s tim da se nosi. I onda je zapravo pobegla u psihozu. I hvala Bogu, ta žena je sad dobra, ali hoću ti kažem koliko je to taj njegov moment vodić je u Australiju. Hvala i vama, potreba. Verovatno. Zahvaljujući i vama. Da. I meni, da, ali kako ti kažem, ok, ali naravno tu sad puno ljudi je uključeno i psihijatri i to mora da se prati. Ali taj moment, znaš, gde ja vidim, ok, ovdje ima šanse se izvuče, jer on toliko to hoće, njoj će i sin i čerka, svi će da vuku, napred da izvuku, mi smo to bre izgubili. Mi pogledaj sad, recimo, po porodicama, nema, recimo, ne, to je javna tajna, ali najveći problem, recimo, sa nekim psihičkim problemima, posebno, recimo, opisno-kompulsivni poremećaj, je što porodica, naravno, iz sopstvenog straha i ne izdrža. Ono, ja ne znam, znaš, ti, na primjer, moji sin ili čerka, vidim da ponavljaš neke stvari, vidim da moraš da se kupaš 3 puta dnevno, pališ, gasiš sve to, ja se uplašim. I onda vičem, ajde bre, prestani, nemoj. Znaš, hoću te vežem, nemoj. I onda napravi još gore. I onda ti psihički napraviš još gore čoveku. Malo više ima onoga što je zapravo ljubav da neko dođe kod doktore i kaže, ej, doktore, moj sin dolazi kod vas. Kako da mu pomognem? Šta ja da radim? Znaš, ti toga već imaš sve manje. A to je nekad bilo. Nekad se išlo, ej, pa idemo svi, pričala mi skoro koleginica kako je dolazio neki momak iz istočne Srbije kod nje, iz Beograda sa problemom, i onda je pitao, može li moja porodica da dođe, oni su zainteresovani, su uplašili. Pa oni su seljaci sa sela, došao ih je 14-oro, ona umrla od smeha, 14-oro, baba, deda, svi živi, ušli, seli, i ajde, reci, kaže, šta da radimo, razumeš, oni, aj, doktore, kaže, doktore, šta da se radi. Ti toga imaš sve manje, jer su ljudi... To predavanje nema. Ispade celo. Da, da, i sad naravno, ali, ovaj, ali vidiš koliko ima jedan moment tu gde, koliko naravno, svašta nešto ranije nije valjalo, ali si bar imao neku zajednicu. A sad kad nemaš nominalno tu zajednicu, sećam se recimo, otac mi je pričao kako je, ovaj, kako je nekad bilo prilike, znaš, deda imao utjecaj da će umreti, a onda je zvao svoje prijatelje da dođu. Onda je dolazilo u selu, igralo šah sa njim. Svi znaju da je on bolestan, znači onda umre, oni odigravaju šah, kad završe šah, oni se zagrale. I kažu, vidimo se ponovo. To je bio opraštaj, znaš, na neki način. Simbolički opraštaj. Ali hoću ti kažem, koliko mi više nemamo tu neku simboličku vrednost, da ti zapravo se povežeš s nekim, da stradaš zbog nekoga. I zato, recimo, se često, bila je nekad na kongresu neka grupna terapija koja je bila jako teška, gde je neki budući terapeut podelio nešto jako teško i onda su se svi onako u sali rasplakali i bilo je baš onako teško. Međutim, posle pričam sa tim ljudima kojima je bilo teško i kažu, znaš, ali u trenutku kad je on to podelio i kad su drugi ljudi takođe krenuli da dele svoje probleme, svoje traume, svoje muke, mi smo se osjetili kao deo grupe. Ja sam se osjetio bolje. Ja sam se prvi put osjetio bolje. Ej, bre, nisam samo ja. Ej, bre, ima drugih ljudi. Zato je stvarno govorim, recimo, Palmotićevoj glavni oblik lečenja ti grupna terapija. Pomenuli ste Irvina Jaloma, on to piše u knjizi Lečenje Schopenhauerom, to je cela tema, šta je suština grupne terapije, da osjetiš da te neki ljudi razumeju, da nisi sam. Da završit ćemo sa sljedećim pitanjem, a to je zbog čega vam najčešće dolaze ljudi, šta je najveći, ajde kažemo, problem u tom nekom psihičkom ili psihološkom smislu za savremenog čoveka u Srbiji, da li su to partnerski odnosi, odnosi prema deci, da li su to neke depresije, anksioznosti, o čemu znaš šta, nominalno, i to ću ti reći statistika, anksioznost i depresija češće ovo prvo, to je nominalno, znači napadi panike, anksioznost, sad je u posljednjih par godina sve više recimo psihosomatika, znači ono, doktori ne znaju šta ti je, dolaze ljudi zbog toga, ali ako hoćeš šta se stvarno dešava, što sad sve više i više pričamo o tome svi kao struka, poremeće identiteta, problemi s identitetom. Seksualnim ili? Ne, sa identitetom u naj opštijem mogućem smislu, ko sam ja. I to sam da prolama kroz sve. Ko sam ja kao, ne znam, muškarac, žena, ko sam ja kao čovjek, ko sam ja, kome pripadam, koja treba da budem. Kriza, tako je. I to ono što se dešava već godinama, recimo u Francuskoj, Britaniji, itd. Sad se prelilo ovde u posljednjih par godina. Nominalno ljudi ti dođu i kažu, ja sam anksiozan, ja, znaš, imam problema, ja ovo ja moram da postignem. Ima toga, stvarno toga dosta. Međutim, zbog tog poremeća identiteta, toga da ljudi više ne znaju ko su, ko treba budu, koji je smisao njihovog života, ti imaš, između ostalog,
probleme sa graničnim strukturama ličnosti i narcisoidnošću koja je sve veća, jer u jednom trenutku ljudi vide da imaju samo prazninu ličnosti. Znači, ja radim stvari, ja imam novca, sve sam tu radio, a zapravo ja sam sam. Ili ako nisam sam, ja sam usamljen, ja se ne osjećam povezano s drugim ljudima, ja ne znam koja treba da budem, kupujem, trošim, putujem, sve tu u redu, ja sam nesrećan. I ovo društvo te de facto čini nesrećnim, jer ti pratiš neke vrednosti, pitao si šta je prirodno, ovo nije prirodno. Znači, šta, kao što je komunizam imao onu priču o tome, svi treba budemo jednaki, koja je bila potpuno neprirodna, mi ne možemo da budemo jednaki, možemo da živimo u nekom boljem društvu, a da budemo potpuno jednaki, to ne može. E, tako recimo, kapitalizam je jednu suštinski pogrešnu premisu, a to je premisa, mi smo posebne ličnosti koje se tako, eto, posebno smo se rodili i mi smo posebne ličnosti, autentične, koje treba da grade svoj identitet. To je netačno. Mi smo evoluirali kao grupa, mi postojimo samo kao grupa. A čovjek znači, je socijalna životinja, to Fromm napisao, da. Naravno. I ti čovjeka kad izuzmeš iz socijalnog konteksta i kad mu kažeš samo ti zarađuj, samo ti daj sebi, samo ti ovo, ljudi uvek misle, ti si narciso i na tebi mora da je dobro. Ti si bre narciso, na tebi je loše. Ti osjećaš prazninu. Ti si loše, tebi nije dobro. Ti nemaš druge ljude. I ti onda masovno imaš ljude koji zapravo se osjećaju užasno prazno, užasno usamljeno, užasno odsečeno i koji se brane time što napadaju druge ljude, što su teški prema drugim ljudima. Ti si to da imao kroz porodicu nazad 50 godina, ali ti sad imaš ovu poplavu ljudi koji sa 25, 30, obično negdje između, to sam baš primetio, negde oko 30. godine, tu se valjda stvari lome. Znaš, da treba da imaš porodicu, da treba da živiš ovdje ili onda, što treba da budeš. I onda ljudi shvate, čekaj bre, pa ja celo života živim na autopilotu. Uspešan sam ili uspešna sam, ko sam ja, ko treba budem, kako treba biram ljude, kako treba biram ljubav, koga treba biram za partnera. Pa onda i difuzna sam u identitetu. I svi ti problemi sa smislom, ti se sad prikrivaju sa gomilom novih nekih, znaš, priča psiholoških, ovo, ono, trauma, identiteti, i time se prikrivaju stvarne traume, stvarni problemi ljudi koji su ozbiljni, gde ljudi neće da kažu, e, ja ne znam šta je smisao života, ja ne znam šta je treba živim. A ti kad živiš u društvu koje nema nikakve vrednosti, sem profita, ti naravno ćeš zatvoriš to pitanje pre ili kasnije, i ti nemaš, ti kad odeš recimo na selo, pa kažeš, obično ljudi kaže, mnogo danas radimo, pa je to problem, ma nemoj. Misliš da ovi na selu rade manje od nas, ustane bre u pola pet ujutro, radi ceo dan, ali radi posao koji je rekurentan, znači on radi posao koji ti je isti iz dana u dan. I drugo, on je okružen živim svetom, okružen bre kravom, kučetom, ono mu se nasme, kime si ti okružen u gradu, zidovima u krug, nemaš druge ljude, polovina prijatelja koje imaš ne možeš da pričaš o problemima, prijatelji su ti postali poslovni saradnici, pa poslovni saradnici su ti postali prijatelji, partner ti je postao poslovni saradnik jer je na istoj klasnoj nivou, pa sad vi delite neke potrebe. A šta će da bude kad se taj neko razboli ili bude u problemu? Ja uvek govorim koliko ovo društvo bolesno. Zamisli, na primjer, ti sad, na primjer, ono, evo, zamisli, recimo, neko, recimo, ne mora čak ni preindustrijsko, zamisli neko kameno doba. I sad idu momak i devojka onako, dole ti ovako zaleđeno sve i ona propadne nogom i kaže, pomagaj. A on kaže, a izvini, u ovom trenutku se meni baš to i ne isplati. Zamisli ti taj nivo. Pa tebe ni jedna grupa tako ne bi preživjela. Pa tebe je kultura počela, to ti imaš kod Margaret Mead, koja je poseban slučaj, ali za to jeste u pravu. Kultura ti nije počela tamo gde ti gledaš prve nasobine, pa šta su rezbarili. Kultura, kaže, počela tamo gde si ti našao skelet čoveka, izlomljenog, povređenog, koga je nekomu zacelio ranu, nekoga je hranio. Znači, on nije mogao da lovi, on nije mogao sam, znači neko je bio tu, nekomu je zasedljivao ruku, nogu, brinuo o njemu. Tu počinje kultura, tu, jer neko je izdvojio vreme, voleo ga je dovoljno, brinuo je, ljubav je briga. E ti to danas nemaš. I onda kad nemaš brigu, ti onda nemaš naravno empatiju. Jer empatija ti je osnovna stvar kod ljubavi. Skoro me pitala neka žena, kaže, a mogu li ljudi, kaže, da se razbole od viška empatije? To može da bude problem. Ja rekao, ne, ljudi mogu samo da se razbole od viška projekcije. Ja projektujem šta tebi treba, pa ti ja to dajem, pa se ljutim što ti sad me i ne vraćaš. A šta da mi vratiš? A šta sam ti ja dao? A što sam ti ja to dao? Nemam pojma. Nije dobar čovjek onaj koji daje svima ono što on misli da treba. Dobar čovjek je onaj koji pita drugoga, pa onda da. To je ljubav, to je briga. Kao što brineš o detetu. To je. Ali vidiš, briga podrazumeva i frustraciju. Jer ti sad ako nekoga zaista voliš, kažeš čekaj bre čoveče, uništavaš se, nemoj ovo da radiš, kao i sa detetom. Znaš, nemoj ovo da radiš, nemoj da jedeš slatkiše 2 kila dnevno, nije dobro za tebe. I onda kad ljudi dođu na terapiju, time ću da završim i kažu
ja ne znam šta ja treba da radim da brinu o sebi. Ja rekao, tvoj problem nije što ne znaš, nego što to ne radiš, pa da imamo zašto. Kaže, ajde, ja stvarno ne znam. Rekao, dobro. Ajde, probaj da se ovako izmakneš iz sebe 2 metra i da posmatraš sebe kao da si svoje dete, brat, prijatelj. Ja bi znao šta treba da radiš. Ja bi znao kad treba da ideš u krevet. Da treba da se napiješ u 12 uveče. Da treba, a znao bi, pa što to onda ne radiš? E, vidiš, znači nije da ne znaš, nego postoji razlozi zbog čega ti ne voliš recimo dovoljno sebe ili ne poštuješ dovoljno sebe, pa više poštuješ druge ljude nego što poštuješ sebe. A to naravno nije dobro. Hvala puno, evo, na ovom odličnom izlaganju. Nisam mislio da ćemo uspjeti, ja nadmašim u prošlu emisiju, jer je nekako bila prva uvek sa gostom, imate najviše prvi put da pričate, ali meni se ova izuzetno svidjela, možda i više od prethodne. Nadam se da će biti prilike da razgovaramo i u budućnosti i nadam se da će vam se ipak malo razvedriti slika i društva i naše zemlje i da ćemo moći u nekim malo pozitivnim tonovima da razgovaramo. Nadajmo se da ćemo sve od sebe. Hvala na pozivu, bilo jako prijatno. Hvala vama. Poštovani gledalci, bio to Milan Damjanac, psihoterapeut, ostanite uz Novi Standard. Možete nas naći na domenu standard.rs. Do sljedećeg gledanja. Prijetan ostatak dana.